Stotinu godina neurohirurgije u Srbiji. Šta sve mogu naši najbolji hirurzi i ko sve uči od njih? Moj gost je jedan od njih, dr. Dragan Savić, neurohirurg. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što govorite za naš program. Dobro jutro, hvala na pozivu i uvek mi je drago da budem gost na vašoj televiziji. E, pa dobro. Stotinu godina neurohirurgije u Srbiji, šta je najvažnije da se kaže kad se obeležava taj dan? Kako, to je jedan veliki jubilej i to je nešto što pokazuje koliko neurohirurgija ima duboke korene u našoj zemlji. A kad imate tako dobru i slavnu istoriju, onda imate i sadašnjost i imate i budućnost. Neurohirurgija se razvija strahovitom brzinom, nove tehnologije i novi lekovi donose nove mogućnosti u lečenju pacijenta i samim tim broj spašenih života je mnogo veći. Spašavate živote, a ljude ostavljate u funkcionalnom stanju. Šta je ono što pre nekoliko godina nije moglo da se zamisli, a sada je pa gotovo rutina u neurohirurgiji? Tumori u dubokim strukturama mozga su bili teško dostupni i njihovo uklanjanje je uvek vodilo do jednog dela invaliditeta kod pacijenta. Sada vi možete da priđete različitim delovima lobanje i mozga, čak i tim dubokim strukturama, bez oštećenja tih vitalnih struktura i da uklonite problem koji pacijentu smeta. Nove tehnologije, navigacije, monitorinzi, intraoperativno snimanje magnetne rezonance omogućava vam da znate sve što se dešava u toku vaše operacije i da imate jednu veliku bezbednost, a da tumor kompletno odstranite, što je i cilj operacije. Brojite li operacije? Koliko ste ih obavili do sada? Broj se operacije. Koliko? Pa u ovom periodu od 25 godina, ja lično, ako je pitate, to je negde oko 10.000 intervencija, što je ogroman broj za neurohiruške uslove. I to je zasluga pre svega Beograda, jer u našoj ustanovi u kojoj sam radio do pre 5 godina, je bilo skoncentrisan ceo neurohiruški vrh. Jednostavno, sve operacije, veliki broj ljudi iz celog regiona su dolazili u Beograd, tako da to iskustvo sa tim brojem pacijenata je nezamenljivo. Ono što je za vas specifično jeste da ste, čini mi se, 2012. godine prvi put u našoj zemlji, da, prvi put u našoj zemlji, da kažem ja ovim običnim rečima, pa ćete vi tim stručnim, ste obavili operaciju, izvadili ste tumor sa mozga kroz nos. Ja sam dobro rekla. Jeste, rekli ste odlično, to je tumor na hipofizi, endoskopom, tada prvi put jeste u našoj zemlji i tim sa Mihajlom Milićevićem, koji je bio moj vrlo blizak kolega, je nastavio da radi te operacije i kada sam ja otišao, ali to je bio početak te endoskopske hirurgije i to je isto istorija neurohirurgije. I ti endoskopi se poboljšavaju, kamere su bolje, mogućnosti vizualizacije su bolje i naravno iskustvo doktora je već sada, posle 10 godina i 11 godina te prve operacije. Je li to tada bilo visoko rizično? Jeste li razmišljali da li ste da se upustite u to? Dakle, to je bio, u pitanju je bio dečak, ako se ne varam, je li tako? Vi se sećate svega. Ja sam, jeste, da vam kažem što tu su vrlo mali prostor, uzak prostor, oko koga su smešteni vrlo vitalni nervni elementi i krvni sudovi. Povreda bilo kog od tih krvnih sudova je smrtonosna, a problemi u toku operacije su ogromni. Znači, da vam ne pričam to kada se desi, u sekundi izgubite 2-3 kilograma i preznojavanje i jedno strašno sve za situacija. E sad, kad prilazite, uvek morate da pazite da se to ne desi, a ne možete da vidite taj krvni sud koji je pokriven kostima. Tako da navigacija i iskustvo pomažu da se to prevaziđe, pogotovo u tim prvim. Posle 10-11 godina, pratite li, jeste li u kontaktu, je li on sada dobro, pacijent? Pa to je bio dobroćudan tumor. Tako da, uklonjenjem tog tumora, on je izlečen i pacijent je odličan. Nakon toga smo imali još 2-3 takve velike operacije, 2014-2015. godine, koje su nam donele sreću zbog spašenog još jednog ljudskog života. Zašto svi borimo? Pa da. Naravno, što je to? Hoćete nam kažete čemu je tada bilo reči?
Dobroćudni tumor, dobroćudni tumor, adenom, da. Ne, 2014. 2015. To je bio jako prokrvljeni tumor kod dečaka od 13 godina. I tada su mediji prenjeli vest o toj operaciji, što je jako bitno i za nas i za naše građane. Opet kaže da to poverenje u zdravstveni sistem se postiže prikazivanjem tih primjera koji su stvarno izuzetni. I taj dečko je imao isto dobroćudni tumor koji je zahvatio velike strukture na bazi lobanje. Uklanjanjem tog tumora, operacija 6 sati, izgubio je 15 litara krvi. On je spašen i na kraju ta muka je se isplatila. On je i dan danas bez tumora. Ono što mnogi kažu kada govore o vama, pacijenti pre svega i vaše kolege, kažu da ste vi jedan od onih lekara koji prihvataju da rade one intervencije koje niko drugi ne želi, koje su visoko rizične, o koje niko ne želi da se upušta. Je li to istina? Pa da vam kažem nešto, uvek ja mislim da kod tih visoko rizičnih operacija nađem neki prolaz. Vidim da postoji prolaz da može da se uspe. Ne ulazim, ako to ne vidim, znači ako sad neko drugi taj vratanca, taj mali prostor ne vidi, možda imam eto malo više hrabrosti da uđem u to i da uradim operaciju i da se suočim sa komplikacijama i sa problemima. Mora preživite sve to. To je stresno jako. I kad to naučite da preživite, i uspesi i neuspesi su deo posla. Ali neuspesi kod nas su užasni. Tako da ulazim u to da, kada vidim da postoji šansa da mogu da napravim dobar posao, ulazim sa svim rizicima. Prihvatam rizik, eto to, ako to može tako se kaže. Da. Mi, da kažem, ljudi koji se ne bave tako ozbiljnim poslom kao što je vaš, često se pitamo kakav je to osjećaj kada znate u toku jedne operacije da od vašeg umeća, od vaših ruku praktično zavisi da li će neko živeti ili umreti. Fantastično osjećaj. U momentu kada krene operacija, vi imate tremu. I razmišljate kako tu operaciju koja je teška i zahtjevna da uradite. Kada počne, gotovo je. Kada krene krv, tog momenta ste vi koncentrisani na posao i više ne razmišljate ni o čemu. Čak i vrlo bitne stvari u životima mojih članova porodice. Bio je pre neki dan ispit mog sina veliki. Ja sam radio veliku operaciju, ne u našoj zemlji. Nisam se setio uopšte ni njega, ni ispita, ničega. Jednostavno, koncentracija je tada prisutna. Ogromna, rešavate komplikacije krvarenja koje se dešavaju u toku operacije, a kad se završi, osjećate se fenomenalno, što se spasi život. Sad, nekoliko puta ste rekli da ste otišli pre nekoliko godina. Da li razmišljate o tome da se vratite i kako vam iz te udaljenosti deluje srpsko zdravstvo? Da, kažem, ja sam otišao da pre 5 godina u Kuvajt, tamo imam prilike da radim sa praktično celim svetom u odličnim uslovima. Mislim, sa ljudima koji, Amerikancima, Englezima, Nemcima, Francuzima, koji su vrhunski u svom poslu, ta razmena znanja između nas je fenomenalna, odlična. I ja sam uvek spreman da naše ljude lečim gratis, da dođem ovde, da uzem avion, da dođem da operišem. I to radite, da. Da uradim sve, znači, apsolutno, u zavisnosti od toga naše vlasti, države, naše ministarstva, s moje strane nema nikakvih problema. Da se vratim permanentno u Srbiju, mislim, što kaže ono, kao Messi, kad ode, on igra fudbal negde za novac, a za reprezentaciju igra gratis. Idem, te zemlje traže eksperte, plaćaju, znači, strahovito i daju vam sve da vi ne razmišljate ni o čemu, samo o toj hirurgiji. Ali uvek imaju razumevanja da ja dođem u zemlju svakih 2-3 meseca da uradim te operacije, da prenesem to znanje, da preuzmem znanje od mojih kolega iz Beograda, koji i oni su na jednom vrhunskom nivou rade hirurgiju. Mogu pomenuti i Vladu Baščarevića, i Mihajla, i Rosu Ilić, i mnoge druge. Evo, Luka Sasović je napravio tu vrhunsku organizaciju. Profesor Grujičić je napravila odlične uslove za rad neurohirurgije u Beogradu. Sadašnji direktor Joković isto radi ogromne stvari. Što se mene tiče, ja volim da... Evo, došao sam na kongres.
Znači, mogu da dođem uvek da pružim svoje usluge svom narodu. A kako vam generalno u celini deluje na naše zdravstvo trenutno? Pa moja priznam da baš ne znam zdravstvo naše kako izgleda u celosti. Nisam upoznat jednostavno, ali hirurgija, neurohirurgija je stvarno top. I ja sam ponosan, ja sad kreću rekonstrukciju klinike, to su izgurali profesorke Grujičić i Joković i to je stvarno ponos. Ja sam mnogo srećan zbog toga. Dođu ljudi iz inostranstva, ja ih uvedem u tu kuću koja je moja matična kuća, iako ne radim više tu. I volim da se osjećam lepo kada oni vide jedne odlične uslove za rad tih ljudi. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas. Hvala vama, bilo mi jako prijetno. Takođe.